A u nastavku emisije Nikola Jokić, član košarkaške reprezentacije Srbije i već osmu godinu zaredom igrač NBA tima Denver Nuggets, redovno oduševljava publiku svojim košarkaškim istorijama, a istovremeno je i svojevrstan ambasador Srbije. Aleksandar Žigić razgovarao je sa Nikolom o tome kako se privikao na život u Americi, ali i pokazao kako izgleda put do Kolorada. Da li ste razmišljali o tome šta je potrebno da bismo dobili intervju od 5-6 minuta sa Nikolom Jokićem, rođenim soborcem, a zvanično najboljim košarkašem na svetu u poslednje dve godine, jer nosi titulu MVP-a NBA lige, što znači najvredniji igrač lige. Posle vožnje taksijem na aerodroma O'Hare u Chicagu i prolaska svih aerodromskih kontrola, čekamo ukrcavanje u avion, a onda let do Denvera traje 2 sata i 20 minuta, otprilike kao od Beograda do Londona. Čekamo posle prevoz i odlazak od dvorane Bol Arene. U jutarnjim časovima na dan utakmice tima zagrevanje. Već sad snimamo, ali počinjemo razgovor sa medijskim predstavnicima Nuggetsa u intervju sa Nikolom kasnije te večeri posle utakmice. Tokom dana snimamo kadrove u Joku Arene. U arenu stižemo 2 sata pre utakmice oko 5 uveče po lokalnom vremenu, gde beležimo novo zagrevanje Nikola Jokića i drugih igrača. Onda provodimo neko vreme u slučionici, slučaj da se ukaže mogućnost za razgovor sa Nikolom ili nešto drugo važno. Posle utakmice počinje konferencija za štampu gde dolazi trener tima i par igrača. Nikola Jokić ovoga puta na učestvuje na pres konferenciji, izlazi u hodnik, kreće kući tek oko 10:30 uveče po lokalnom vremenu. Jedan intervju koji daje uopšte bilo kome posle utakmice vašem reporteru. Razgovaramo ovde u Denveru sa Nikolom Jokićem. Za mene tek drugi put da sam ovde i mnogo je lepo biti ovde i videti mnoge navijače kad šetne utakmice Jokić, Jokić, Jokić. I kome god u gradu kažemo Srbija, znate Jokić i onda svako je oduševljen. Pa jeste, stvarno ljudi me ovde baš poštuju i podržavaju na neki način, tako da je stvarno lep osjećaj biti ovde, igrati ovde. Eto, moja sedma ili osma godina, sad ne znam, i baš me od samog starta nekako su, da kažem, na moje strani uvek, nikad nisam igrao najbolje, kad nisam igrao jako dobro, uvek su bili uz mene, tako da, eto, sjajna podrška imam sa mi kao ekipa i kao ja individualno. Evo ovde nalazu u kompleks Bol Arene, prepoznatljivo lice, Nikola Jokić, pravo iz Srbije, broj 15 u Denver Nuggetsima po dresu, ali realno govoreći broj 1. Včera su odmah MVP, kad su čak slobodno bacanja bile. Da li u gradu nekad vidiš ljude ili nešto? Pa ne živim malo van grada, tako da preselio sam se, tako da jako slabo dolazim u grad. Više volim domaću kuhinju, tako da ne idem ni po restoranima i ljudi koji dolaze kod mene kući, tako da ne viđem puno ljude po gradu. I ne stigneš puno nego sa svim putovanjima, ne stigneš da ga obiđeš. Ali se osjećaš dobro u Denveru, i tim, i grad, i sve. Kako da ne, sve savršeno. Našli smo neki svoj mir i neki svoj kutak, tako da, eto, lepo je. I evo Bol Arene ovde u centru Denvera, odakle video snimci sa košarkaškim istorijama Nikola Jokića obilaze ceo svet. Arena je praktično puna do poslednjeg mesta na svakoj utakmici Denver Nuggetsa. Grad je ponosan na ovaj tim i na Nikolu Jokića. Naravno, inače redovni deo sezone traje do aprila, posle toga verujemo sve se nastavlja i tokom play-offa. Specijalno za RTS iz Denvera u Koloradu, Aleksandar Žigić.